Zdravo drugari i dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovako, sedim ovde nekod police zato što mi je slomljen stativ, tako da je ovo trenutno najlakši način da snimam. Tako da se izvinjam što sam i ja i sve okolo crveno od ovog zida. U pozadini čujete veš mašinu, to vam je što vam je, nego nije to poenta. Poenta je da je sad 15 do 5 ujutru, da ja u 7 krećem na posao i da sam shvatila kako je ovog meseca zaista nisam čitala. Nisam ni prošlo nešto pretarano. Mislim da se to vidi i po tome što mesec dana nema videa na kanalu. Ali jednostavno nije mi se čitalo ili mi se čitalo pomalo. Gledala sam stvari umjesto da čitam. Ne znam, Nikola i ja smo igrali kvizove i tako sam trošila svoje slobodno vreme. Nije mi se čitalo u autobusu, više mi se slušala muzika, mislim slušam jednu i dok čitam, ali bez čitanja, nisu mi se slušale audio knjige i to je to. U krajnjem slučaju nikome ne treba da čitam, ali bih ja želala da čitam. I ideja ovog videa je da ja sad kad napravim ovaj uvod, pošto snimam telefonom ne mogu da vam pokažem, ali kad napravim ovaj uvod namestim tajmer na 50 sati, mogla bih kao 48 dva puna dana, ali 50 mi je nekako okruglo, da namestim tajmer na 50 sati i da vidim koliko ću za tih 50 sati pročitati. Računajte, možda bi bilo bolje da uradimo svoje slobodne dane, ali nema veze, računajte da 8 sati radim, da kad dođem kući neću samo čitati, imam i druge stvari, ali ću da se potrudim, počeću sada, pošto imam 2 sata do posla, pa barem sat da čitam. Skuvala sam kafu u prosuću, u prikladnoj šolji. Tu mi je knjiga, pokazat ću vam koja, ali poenta je, čitat ću sad pre posla, potrudit ću se da čitam u prevozu, do posla i nazad. Ukoliko budem imala vremena da čitam pred spavanje ili ovako kad dođem kući, vidjet ćemo. Čim snim ovaj deo, kreće tajmer na 50 sati. Trenutno čitam 2 knjige. Prva je knjiga Mirjane Drljević, Niko nije zaboravljen i ničega se ne sjećamo, prošle godine, ja mislim. Sam ja počela sa čitanjem ove knjige i stigla sam do 180 i neke strane od 250-ak. Ispustila sam je, ne zato što mi se nije svidjela, nego zato što sam isto tako ušla u neku fazu da mi se ne čita. Dakle, trenutno sam na 166. strani od 262, znači imam 100 strana. Elektronski na telefonu, uglavnom pred spavanje, čitam knjigu RuPaula koja se zove House of Hidden Meanings. Prešla sam možda nekih 30 do 50 strana. Osnovni cilj je da u toku ovih 50 sati probam da završim te dve knjige. Ukoliko ih pročitam i budem imala još vremena, onda ću da uzmem još nešto i gledat ću da čitam kratke knjige jer je to ono što mi trenutno prija. O ovoj knjizi pričat ću vam nešto kasnije, nemam mnogo šta detaljno da vam pričam, zato sam odustala od snimanja videa o njoj, zato što je sva tako u nekim sećanjima i svakodnevnim dešavanjima da ne znam šta da komentarišam, a da vam ne prepričavam ko je šta rekao, a opet i to prepričavanje ko je šta rekao ne zvuči toliko zanimljivo dok se ne sagleda širi kontekst i pretpostavljam dok se ne uveže cijela priča. Eto, posle vam se javljam, to posle može bude za sat vremena, može da bude posle posla danas, ali posle vam se javljam sa pričom o radnji knjige i ono što posebno želim da napomenem, pričom o ovim koricama, koje su meni super. Tako da, odoh da čitam, evo. Tako da, imam par beleški još nekih da uhvatim koje nisam i idem da čitam uz kafu. Moj telefon ne može namestiti tajmer na 50 sati, tako da sam upravo namestila na 24. Čim istekne se namestit ću na novi 24 i onda na još 2. Eto, to bi bilo to. Javljam vam se. Prošlo je sat vremena, imamo prvi mali napredak. Trenutno sam na 206. strani knjige Niko nije zaboravljen i ničega se ne sjećamo, što znači da sam za sat vremena uz sve hvatanje detaljnih beleški pročitala 40 strana. Ovim tempom potrebno mi je još
sat i po do dva kontinuiranog čitanja da završim ovu knjigu. Sada idem polako da se spremam za posao, 6 sati je, ako se ne varam. Jeste, 6 sati, idem polako da se spremim za posao, tajmer nastavlja da otkucava, vidjet ću ako budem imala vremena da popijem još jednu kafu i da čitam još malo, a onda planiram da čitam i u autobusu dok idem na posao, tako da ako za to vreme pročitam ovu knjigu i ne budem imala šta da čitam dok se budem vraćala kući, u povratku ću da čitam na telefonu Rupolovu knjigu, da ne bih sad vucarala dve knjige sa sobom. Pa ćemo da vidimo šta ću dalje, vidjet ću da li ću da uzmem neku knjigu iz nekih izazova sa kojima kasnim, ili ću da uzmem nešto skroz random, ali znam da će to uglavnom biti kratke knjige, do nekih 300-350 strana, zato što trenutno nemam volje za više. Eto, to je to, idem da se spremam, a kafa je popijena, tako da vidimo se posle, moram da peglam pantalone. Krenula sam na posao, 10 do 7, je pročitala sam jedno kraćušno poglavlje još pre polaska i imat ću okvirno pola sata do 40 minuta za čitanje u autobusu, tako da vidjet ćemo kako će ovo da prođe. Hvala Bogu, trenutno je jako prijetno na polju, ali to je zato što je 6-7 ujutru. Verujem da već za sata vremena neće biti tako, ali barem je tako sad dok idem peške uz brdo. Ti si lepoto! Gdje si bre? Zdravo drugari, prošlo je 15 sati našeg vremena, što znači da je ostalo još 35. Ubrzo ću da vam ispričam šta sam postigla do sada, ali da znate da bih uštedjela vreme, da bih mogla malo da čitam, jer nisam spavala sinoć. Planiram da vam pričam u knjizi dok spremam šta mi treba za večeru, jer onda ako budem spremala večeru, pa tek onda snimala, pa tek onda čitala, gubim mnogo vremena. I ne znam da li će mi ostati snage da pročitam išta. Tako da, dok ja ovdje seckam meso i povrće, pričat ću s vama o knjizi. Ali ne zamjerite što ću verovatno da gledam dole, jer ne mogu baš da se iskasapim. Dakle, ono što sam postigla za 15 sati, zapravo i za manje, jeste da sam završila knjigu Niko nije zaboravljen i ničega se ne sjećamo. Čitala sam onih sat, možda sat i 10-15 minuta jutros. Čitala sam nekih možda pola sata u odlasku na posao i između pola sata i sat u povratku, tako da sam pročitala 100 strana okvirno koje su mi preostale da završim knjigu. I voljela bih da vam ispričam nešto o knjizi, iako bukvalno ne znam kako da je predstavim, jer je takva da je jako teško objasniti, a ne bih da vam prepričavam radnju i da to kao bude moj razgovor o knjizi. Ko se gadi na meso, neka ovo samo sluša, ne gleda, pošto kao malo pre potencijalno može da upadne meso u kadar. Ele, knjiga Niko nije zaboravio, ničega se ne sjećamo, Mirjane Drljević. Meni je prosto neverovatno da je ovo nečiji prvi roman, zato što meni je ova knjiga fantastična. Nisam mislila tokom čitanja da će da bude tako fantastična, ali jeste. Knjiga počinje od kraja. Na Trgu Republike pojavljaju se gola tela tri tinejdžerke. I ono što je meni zapalo za oko dok sam to čitala, onako baš dobro dočarava kakav smo mi svet. Umjesto da ih neko ogrne, da pozove policiju, da bilo šta, gomila ljudi tu stoji i komentariše da li su nekoj dlakave noge, da li je ova ovoliko zgodna ili onoliko zgodna, neki matorac ono, je u fazonu. Ljudi pričaju kao što ako su maloletni, smo mi onda pedofili što smo gledali
i tako, snimaju telefonima i slično. Sve dok jedan dečko ne dođe i ne traži od ljudi jakne, pritom je zimski period. U stvari nije zimski period, lažem, 9. maj, ali je hladno, dok ih ne pokrije jaknama. One su tu tako leže bez svesti, ograđene su konopcima i to je sve predstavljeno kao neka izložba. Koliko sam zapamtila, stoje ono upozorenje, nemojte dirati eksponate, ono, bit će posledica, nemam pojma. Na zvučnicima u jednom momentu počinje kao neko pojanje ritmičko i glas izgovara non me aga. Ja sam istog momenta shvatala da je to Agamemnon obrnuto, što nije teško za zaključiti, ali nisam imala pojma kakve veze ima Agamemnon sa svim tim i u suštini to se povezalo tek na kraju. Kada pročitamo to uvodno poglavlje šta se dešava na Trgu Republike, vraćamo se u dane kada su devojčice nestale i dobijemo priču jedne po jedne. Čarna je se posvađala s majkom, otrčala i više se nikad nije vratila. Ana je sela u nečiji automobil i više se nikad nije vratila. Minja je rekla, mislim da je Minja, imaju bliznakinje, ja mislim da je Minja ova koja je nestala, nemojte me držati za reč, pritom ne mogu sad se setim kako se zove druga. Ona je otišla se nađe sa društvom, nikada se nije pojavila. Onako izuzetno sumnjive priče. Ono što njih povezuje jeste to da se njihove majke poznaju i da su njihove majke drugarice iz detinjstva. I dok jedna od ovih bliznakinja i Jana se znaju i družile su se kao deca i dalje žive u tom bloku u kom su im majke odrasle, koliko sam razumela, ili barem u blizini, Čarna, Martina ćerka, ne poznaje druge dve devojčice zato što su se one odselile i ne žive više tu. Dakle, kao prvu poveznicu imamo majke, onda se ubrzo pojavljuje činjenica da, mislim da to nije neki spoiler, pošto se brzo pojavljuje, činjenica da su odrasle bez očeva, jedna ne zna ko joj je otac, a drugoj su roditelji razvedeni i otac nije baš uključen u njen život, a trećoj otac koji je odgaja joj nije otac, samo koliko sam ja shvatila, ona to ne zna. Ne zna ni muž Katarine, njene majke. Priča onako u startu deluje kao da je neko odlučio da se sveti tim ženama što ta deca nemaju očinsku figuru i to bi bilo jako logično, ali to je na kraju toliko daleko od istine da sam ja ostala zabezeknuta. U suštini mi se vraćamo u prošlost. Prošlost je nekoliko dana daleko u slučaju vraćanja u vreme kad su devojčice nestale. Zatim su u pitanju neke 90. i 2000. kada su devojčice bile bebe ili tek rođene i period 70. ako se ne varam, kada su im majke bile mlade i čak ranije periodi kada su im majke bile deca. I sad tu ima tako nekih, nekako Mirjana Drljević to sve piše u slikama, tu ima toliko nekih slika za koje vi možda u momentu pomislite, bože, zašto je ovo bitno za priču? Kao cool, dobila sam neki detalj iz njihovog života, ali zašto je to bitno za priču? Međutim, sve je bitno za priču. Kako bih vam rekla, sve se uklopi kao jedna savršena slagalica. Mirjana Drljević je savršeno uklopila likove, svi su međusobno povezani. Sad neki su povezani zato što imaju zajedničku prošlost, neki su povezani skroz nasumično. Ne znam kako bih to objasnila. Svaki predmet koji se spominje i pojavljuje ima svoju svrhu. Oni su također povezani u tu neku komplikovanu slagalicu. Prosto sam ostala bukvalno bez reči. I sad mi tu taj deo koji sam ja pročitala do neke 160. strane, 150. kad sam već prošli put ostavila knjigu, jesu te porodične priče. U suštini pričat ću vam kasnije o detektivki, ali u suštini detektivka ide priča s njima. Tu dobijamo slike njihovih porodica, da li su funkcionalne, nefunkcionalne i slično. A od te neke 166. 176. strane knjiga zapravo postaje neki thriller, neka detektivska priča, krimi priča, ne znam nikako da je nazovem.
zato što tu konačno dobijamo neke tragove koje oni prate i neke zagonetke koje treba da se ugonetnu. Ono što mi se jako dopalo jeste lik Lepe, detektivke, kako se ona preziva? Nestalo mi je memorija pa me to prekinulo, uglavnom detektivka se zove Lepa, to je najbitnije. Lepa je u prvu ruku prikazana onako prilično, ne znam kako bih rekla, komično. Ne komično u smislu da je sad ona nešto smešna, nego vedra je, ima neke komične situacije, to je jedna žena koja je ono, u menopauzi, ne krije da je u menopauzi i nekako pokušava možda u nekim momentima, ali sve s razlogom, da okrene na šalu i slično. U stvari je jedna, pre svega, brižna majka, uspešna žena, veoma pametna, veoma domišljata. To je primer ženskog detektiva kakav ja želim da vidim u književnosti, a ne non stop, to važi za muške i za ženske, ali sad za žene ovde posebno, ne non stop da su to neke oštećene duše, alkoholičari, ne znam šta. Lepa je pravi primer dobro napisanog ženskog lika koji je detektiv. To je to. Ova knjiga, ja sam ušla u to da je ona thriller. Ona je, ne znam da li je thriller, ali ona je krimi roman. Ona je misterija. Ona ima elemente magijskog realizma koji su se meni izuzetno dopali. Imaju te dve neke scene sa paralelnim stanovima koje je čitao znak, on je čitao znaće kad pročita. Ne znam, ona govori o pojedinačnoj i generacijskoj traumi i osjećaju krivice, o kolektivnom nasleđu, u ovom slučaju komunističkom. Ona je noir, ona je svašta u jednom. Ja to ne znam ni da, ne znam kojim rečima to da opišem. Ono što mi se takođe dopalo je, stavit ću ovde, pošto su mi sad ruke od mesa, je koliko je pametna i domišljata ova korica knjige. Ko je video nekad Magitovu Glokondu, zna o čemu pričam, ona zgrada i gomila ljudi s onim u kaputima i sa polucilindrima koji tako lebede svuda. I mislim da se kroz nju jako dobro prenosi poruka toga da se individualno i kolektivno često nekad stopi i da su te linije između individualnog i kolektivnog prilično zamućene. To je prva stvar. Druga stvar jeste koliko je to dobro primenjeno u ovom slučaju gde imamo brutalističku zgradu Novobeogradsku i te vojnike koji mogu da simbolizuju očeve i dede, to je ipak bilo vojno naselje, mogu da simbolizuju vojnike koje su plastične vojnike koje su majke našle u sandučiću, ostavi ih je otmičar, jel te? Mnogo je to nekako dobro zamišljeno i dobro se povezuje sa dečijim sećanjem majki koja je reka vojnih lica njihovih očeva, deda, koji se vraćaju kući, podsjećala na Glokondu i to je bila Glokonda njihovog života. Oni su svi bili isti sve dok se ne približe i onda oni vide gde je njihov otac ili deda. Dakle, tek kad vam se približe, vi razdvojite to kolektivno od uniformisano od pojedinca. Tako da, ja sam ovo ocenila sa 5 zvezdica, meni se ovo jako, jako, jako dopalo. Tako da, sad dok ovo pričam, već imam manje od 35 sati preostalo za čitanje i razmišljam o tome da nađem neku audio knjigu, da slušam dok spremam večericu i tako to. Odlučila sam da RuPaula ne čitam tokom dana, nego samo pred spavanje koji do sad, pa ako ga ne završim, ne završim ga. Odabraću novu knjigu za čitanje sa polica. Razmislit ću da li će da bude random skroz ili će da bude neka od knjiga koje treba da pročitam za izazove, kojih imam 3 i kasnim, jako kasnim sa Goodreads izazovom i svime. Ali sigurno će biti neka knjiga koja je kratka, zato što trenutno imam moždani kapacitet da čitam kratke knjige. Tako da, to je to za sada. Idem da spremam večeru, a mi se vidimo posle. Ako ne da vam javim šta sam pročitala, onda da vam javim šta ću da čitam sutra. Jer, kažem, nisam spavala noć, ja želim da spremim ovu večeru, da iskuliram malo potencijalno da čitam.
i da idem da spavam. E da, još samo jedna stvar, što se tiče tog nekog thriller dela ove knjige u smislu, hej, brate, koji je otmičar, toliko tih porodičnih priča dobijete da vam to nije ni na pameti, a sve da sam pokušavala da shvatim ko je otmičar, mislim da ne bih provalila, zato što u jednom momentu ste u fazonu, može da bude bilo ko od ovih nekoliko ljudi, a u drugom momentu ste u fazonu, ma ne, nije ni jedan od njih. Shvatate iz priče da otmičar mora da zna nešto o životu tih majki, više nego ćerki, ali na kraj pameti nije ko je otmičar. Bare meni nije bilo, možda ste vi pametniji od mene. Dok sam čekala da se hrana iskrčka, pročitala sam nekoliko stranica ove Rupolove knjige. U suštini dosad sam pročitala kakve su njegove porodične prilike i kako je on počeo da otkriva ženu u sebi, u smislu svoju ženstvenu stranu. Ovako, sigurno ću sad da idem da legnem i čitaću Rupolovu knjigu dok ne zaspim, to će verovatno biti strana 2, pošto sam mrtva. A odabrala sam, ne znam koliko je pametno i kako će da mi legne trenutno, jer ne znam da sam u raspoloženju za čitanje horora i možda je trebalo da ostavim za hladnije vreme, ali eto, sad mi je tako dumalo. Odabrala sam Ryo Murakamija i Umisu Supi. Čitala sam njegovu audiciju, a imam Umisu Supi i onu crnu, Karaoke strave, ali sam iz nekog razloga od te dve stavila Umisu Supi na onu listu 24 knjige za 2024. Tako da sam odlučila da uzmem nju. Kratka je, što je dobro. Ima nepunih 200 strana. Ima 169 strana, ali je font ubitačan. Tako da vidjet ćemo kako će da ide. Nju počinjem sutra, a večera se družim sa Rupolom. Prošlo je 17,5 sati, što znači da je ostalo još 32,5 sata. Sasvim dovoljno vremena, eto, nadam se da ću uspjeti da završim i ovu knjigu, a o napretku ćete čuti sutra. Mada sad razmišljam još jedno 5 do 10 minuta, posedim ovde. Razmišljam o tome da li da počnem ovu knjigu, pa ako mi ne odgovara da uzmem neku drugu, ali svakako eto sutra vam, pošto mi glava pada, sutra vam javljam šta sam to odlučila i šta ću čitati. Tako da odoh da spavam, pa nastavljamo sutra. U spavanju će proći jedno 8-9 sati, onda ću imati oko pola sata, 40 minuta da čitam u autobusu, pa 8 sati smene. Pa u povratku ću vjerojatno imati jedno dva sata, nego sat vremena čitam u autobusu i vidjet ću da odvojim vreme da sutra kod kuće zapravo sedim i čitam, što je inače plan, ali pošto se noć nisam spavala i jutro sam čitala sat vremena, to mi je onda skroz ok da sad pročitam nekoliko stranica i komiram se. Zdravo drugari, izvinjam se zbog ovog trsuckajućeg kadra iz ruke, jer osim što je meni Nikola slučajno slomio stativ, ja sam Nikoli slučajno slomila gimbal, onaj mali stativ. Elem, ostalo je, prešli smo pola, ostalo je još 20,5 sati do kraja ovog izazova, ili kako god da ga nazovemo, dok sam spavala, jel, prešli smo polovinu. Danas radim od kuće, tako da ću vidjeti da svaku pauzu u poslu iskoristim za čitanje, što nije moguće na poslu, jer ima mnogo ljudi. Trenutno statistika je da osim što sam pročitala knjigu Mirjane Drljević, stigla sam do, mislila sam da sam zapisala, piše mi 43. strane knjige o Rupolu, ali mislim da je 50 neka. Ok, pogledala sam malo prije, nisam zapisala. I sinoć sam počela da čitam Murakamija i pročitala sam 12 strana, ali za sad mi izgleda prilično cool. Mislim da neću ovaj video pretrano da koncipiram kao čitalački vlog, u smislu da vam javljam update-ove dok čitam o tome o čemu se radi, zato što će onda traje 150 godina, osim ako nešto baš ne bude, recimo u ovoj knjizi, ono neizvesno da vam ne mogu da ne podelim. Ali u suštini ukratko ću vam reći da je ovo knjiga o mladiću koji se zove Kenji, koji živi u Japanu i koji je vodič za seks turizam. Njega na 3 dana angažuje Frank, koji je Amerikanac. I vi od starta vidite da sa tim Frankom nešto nije u redu,
Jer prvo, Kenji kaže da ga je Frank pozvao u momentu dok je on čitao vest o srednjoškolki koja se bavila prostitucijom, čije je telo pronađeno u kontejneru bez glave i udova. Pritom, potom kad se nađe sa Frankom, on nam sve vreme nekako nagoveštava da ima osjećaj da sa Frankom nešto nije u redu, da mu je sumnjiv, kako bih rekla. Frank je rekao da je tu poslom, da tipa uvozi automobila za Toyotu, ali da je završio većinu preko maila i da mu je samo jedan dan trebalo da završi posao. Ovo je 29. januar. Prvo što Kenjiju, stvarno mi zvuči kao da neko Kenja, da prostite, lik se zove Kenji. Okay. Ono što Kenjiju odmah dođe do glave jeste da je 29. poslednji radni dan za Japance pred Novu godinu, a da Amerikanci ne rade još od Božića. Tako da mu je ta priča prilično sumnjiva. Uglavnom, ovo zasad što sam pročitala, oni su se našli u hotelu i razgovaraju o tome gde Frank želi da ide. Pa ćemo da vidimo šta će dalje da se dešava, ali pretpostavljam da će Frank da bude zadužen za horor u ovoj knjizi. 50 sati je odavno prošlo, ali vam se ja nisam javila da završim ovaj video, a nisam stigla i postoji još jedan razlog za to. U suštini, htela sam dok spremam, da, iako sad ne moram da uštedim vreme, zbog izazova, ali bi generalno da uštedim vreme, opet ću da tu nešto muljam oko klope dok pričam s vama, ali sam, da bih mogla da držim knjige, prvo uzela da snim ovaj deo prema što ispravim ruke. Šta sam ja uspela za ovih 50 sati? Uspela sam da pročitam oko, samo bude, 100 strana, pošto mislim da sam bila na oko neke 160. kada sam počela ovaj video, uspela sam da pročitam oko 100 strana knjige Mirjane Drljević, Niko nije zaboravljen i ničega se ne sećamo. I o njoj sam vam već pričala. Uz to sam uspela da pročitam, sad ću da vam kažem tačno koliko strana, 114 strana u Miso Supi. E sad, pošto ja nisam snimila kraj ovog videa čim je isteklo tih 50 sati, odlučila sam da onda već i pročitam knjigu do kraja pa da mogu da vam pričam o njoj, jer mi je bilo bez veze da pričam o 2/3 knjige i kao to mi što vam je nisam završila u tih 50 sati pa ne mogu da vam pričam o njoj. Dakle, nisam završila ovu knjigu u tih 50 sati, ali sam je završila umeđu vremenu i sada mogu da vam pričam o njoj. Idem da uzmem što mi treba za spremanje klope, pa ćemo da pričamo upravo o tome. Ja sam o knjizi U miso supi već pisala na Instagramu, sad neću sigurno čitati ono što sam pisala na Instagramu, pa ću malo popričam samo da ja odvojim ovaj luk. Šta je poenta? Poenta je da, ok, ovo jeste horror knjiga, sad ja bih rekla i nije tipična horror knjiga, ali naći će se neko pametan kao jedan naš autor horora koji će meni da kaže da šta mi to znači i ne bi prepoznala horor ni da me ujede za dupe. Ovo jeste horor naravno, dosta više na psihološkom nivou nego što je to nešto sad preterano grafički prikazano. Ono što me je dosta fasciniralo kod ove knjige jeste da ona ima samo jednu horor scenu, bukvalno jednu u celoj knjizi, i ona jeste onako prilično grafički prikazana, baš onako u splatterpunk fazonu, ali do te scene dovodi mnogo, mnogo tenzije koja onako može da amulije neki strah koji osjeća i glavni lik. I on dosta govori o tom svom strahu, ali kada ne govori, on se osjeća zato što sve vreme dok je sa Frankom, Kenji razmišlja o tome da li je Frank taj lik koji je ubio onu srednjoškolku i ima neki osjećaj da jeste. Mi zapravo, ne znam da li je to spoiler ili nije, ali mi zapravo uopšte ne dobijemo odgovor do kraja što se tiče tog konkretnog slučaja, da li je to Frank uradio ili nije. I nekako, ja ne mogu kažem da je ova knjiga za svakoga, ja mislim da moram ponovo da čitam njegovu audiciju, jer se ne sjećam detaljno i sjećam se da mi se dopala, ali da sam joj zamerala što je mnogo razvučeno i što se ništa ne dešava. Međutim, mislim da je to upravo poenta kod Ryua Murakamija, pa tako u ovoj knjizi imamo 10 strana, možda i jače, scene kako oni sede sa dve devojke i Frank se nada seksu, ali shvata da nema ništa od toga. I ne da je dosadno nama dok čitamo, nego je dosadno i njima dok sede, zato što slušaju ribu kako priča, kako ona, ne znam, kupuje markiranu odeću i
izlazi u skupe klubove i slično. Ali ipak sve to priča neku dodatnu priču. I sad, ta jeza oko Frenka i da li on ubica ili nije ubica, zaista jeste stvarna i jeziva i sve. Ali je Murakami napravio mnogo širu priču i napravio je jedan društveni komentar Japana i njihove usamljenosti. Japanci jesu jako specifični. Ljudi koji umru ili se ubiju zato što su radili 160 ili 200 sati preko vremena za mjesec dana. Ljudi koji se boje da daju otkaz, ljudi koji kada daju otkaz, dođu da daju otkaz, šef im samo pocepa otkaz i ne dozvoli da daju otkaz, ljudi kojima šefovi kada hoće daju otkaz lupaju na vrata i tako dalje, ljudi koji plaćaju nekog da da plaćaju nekog da da otkaz umjesto njih. By the way, postoje agencije za to, to sam danas saznala jer sam pisala neki tekst. Kakav život žive ti ljudi bez društvenog života, onda naravno da idu u te kafiće za upoznavanje, ne nužno ni da bi tražili seks, nego da bi pričali samo sa nekim. I cela slika tog jednog društva, tako, ne znam, na neki način izopačenog, je onako prilično jeziva i dosta Murakami govori o tome i mislim da je to poseban horor zato što je to ono što je stvarnost. Fascinantno mi je na koji način Frank se drži, posmatra sebe i govori o svom detinjstvu i svojim nagonima. Od starta vam je jasno da je Frank, mislim nije spoiler, od starta je baš jasno da je Frank ubica. Da li ubica te srednjoškolke ili ne, nebitno, ali ubica generalno. I nikad ovdje poenta nije bila da otkrivamo ko je ubica, jel te? Interesantno mi je bilo na koji način on sagledava Japanci, interesantno mi je bilo na koji način sagledava sebe, da sagledava sebe kao jedan virus koji, kao što su neki drugi virusi koje su ljudi preživjeli, koji su im ojačali organizam, recimo, on gleda sebe tako kao neki virus i smatra da to što je on sve uradio u životu će na nekom nivou da promeni čovečanstvo na bolje. I mislim da ključni moment knjige i neka njena poruka i strahota jesu u tome, u toj praznini koju svi oni osjećaju i načinima na kojima da se bore protiv nje. E sad, ono što ja kad sam komentarisala na Instagramu nisam spomenula, a što sam malo, što, o čemu sam malo prerazmišljala, jeste da po knjigi ima nekako prilično otvoren kraj, iako to ne deluje tako. Neću vam reći šta se desilo i neću vam, mislim, spojlovati ništa, ali poenta je da ja sad kad razmišljam o tome kako se sve završilo sa Frankom, shvatam da taj kraj daje otvorene mogućnosti za tumačenje. I sad su meni tu razne neke stvari pale na pamet i ne mogu da kažem koje je ispravno tumačenje, ali razne su mi stvari pale na pamet, da je Frank otišao negde, da je Frank shvatio da možda, da možda on ipak nije taj virus i da ne treba da postoji na ovom svetu, ali i da je Kenji u celom tom svom načinu života i sopstvenoj samoći možda potpuno izmislio Franka. Možda Frank ne postoji. I ne znam sad kako to da vam objasnim, tu misao da Frank možda ne postoji. Ne znam kako da vam objasnim, da ne spojlujem ništa, ali to zaključujem iz nekoliko situacija, a te situacije su da kad je trebao da ode u policiju, recimo, doneo je odluku da ne ode, kada taj moment na kraju, posljednja scena, još mi nešto palo na pamet, sad ne mogu se setiti. Ne mogu se sjetiti. Mislim, Frank možda i jeste stvaran, ali i poenta je kao da je celoj knjizi njih dvojica idu po tim klubovima i pričaju sa ljudima i sve, ali mislim i u celom Fight Clubu, kako je gleda Fight Club, na primjer. Ne, sad ne smijem ni to kažem kad ne smijem da spojila. Uglavnom, došla sam čak i do tog nekog zaključka da može sve da bude baš onako kako piše, ali da je otvorena mogućnost možda da se ništa od toga zapravo nije desilo, da je otvorena mogućnost da je Kenji možda pobio ljude, da je otvorena, da su otvorene svakakve nekakve mogućnosti. I nisam baš čitala po internetu da li su tu ljudi komentarisali, verujem da jesu, ali eto, to mi se sad javilo i što više razmišljam o toj knjizi, sve više mi se tako nekih različitih tumačenja
javlja. Vas je muzička pozadina. Što se tiče samog izazova, pročitati 200 strana za 50 sati stvarno nije mnogo. Ja definitivno nisam odabrala dobre dane za to, jer sam odabrala dane u kojima sam malo spavala, dane u kojima sam imala puno posla, mogla sam da odaberem neki vikend recimo, i tu bi rezultat verovatno bio potpuno drugačiji. Ali poenta ovog videa nije bila da on bude neki ridaton, da bude ajmo sad u dvoji 5 sati čitaj, nemo ništa drugo da radiš. Poenta je bila da ja vidim koliko ja mogu da pročitam za taj vremenski period uz posao i uz sve druge obaveze i uz to da i visim na internetu i da gledam seriju i ne znam šta sve. Ali da jednostavno prvo je bila poenta sebe nateram da čitam, jer nisam čitala neko vreme, nije mi se dalo i u tome sam uspela i stvorila sam sebi želju za čitanje. Ja se izvinjam, ja nečem bele luki, sad shvatam da su mi se vreme ruke ispred face. To je prva stvar. Druga stvar, znači videla sam koliko mogu da pročitam i videla sam dve knjige za 50 sati, je fantastično. Ne dve cele, ali ajde kažemo da je to jedna cela. Po broju strane je to jedna od ove dve cela. I dakle, poenta je bila da vidim koliko ja u sve svoje obaveze mogu da čitam. I poenta je bila da nateram sebe da kada imam neko slobodno vreme, ne gubim to vreme, da umjesto toga uzmem da čitam. I također je poenta bila da se vratim tome da recimo čitam prevozu, zato što sam jedno vreme prestala to da radim, što ono, možeš misliti, nije smak sveta, nekad ti se ne čita pa ti se ne čita, ali sam tako scrollovala po telefonu, da ne znam ni šta sam gledala, samo sam bez veze tako scrollovala, bar da sam ono, ne znam, gledala kroz prozor ili nešto, ali ništa od toga, i vratila sam se na ono redovno čitanje u prevozu, kad mi se čita, kad mi se ne čita, jednostavno ne čitam i to je to. Tako da bih rekla da je ovaj eksperiment ili kako god da ga nazovemo, gledajte sad ovo. Pomiriši, a ne sviđa ti se, onda se skloni. Rekla bih da je ovaj eksperiment ili kako god da ga nazovem uspeo. Ajde, 50 sati sam ja stala, zato što je tako okruglo, ali ajde uzmem u obzir 48 sati, da je 48 sati sa sve poslom, sa ostajanjem prekovremeno, sa nekim drugim stvarima koje sam morala da radim kod kuće, sa gledanjem serija i ostalo, mogu da pročitam 200 strana bez nekog pritiska. Mislim da je sasvim solidno. Tako da eto, to je, ne znam koliko je video bio zanimljiv, ali to je bila njegova poenta. Ja sad idem da spremam bolognjez. Hvala Vasija što si me izgrebao. Eto, to je to od mene. Idem sad da radim što imam. Mi se vidimo u nekom narednom videu koji će, nadam se, da stigne uskoro. Nisam neko vreme objavljivala. Ja niti sam čitala, niti mi se snimalo. To je to od mene za ovaj video. Mi se vidimo u nekom narednom. U opisu videa imate moj kod za popust dodatni u Kontrast knjižari na njihovom sajtu. I to je to. Do sljedećeg videa koji će, nadam se, biti uskoro. Doviđenja.